valjda zaslužili bolje. Mi to možemo zajedno. Dobar dan, ja sam Milo Mladenović iz grupe Katarina Velika. Oču dum dum, radili smo tokom prošle zime, prošle jeseni i tokom prošle proleće, znači 1991. godine. Bili smo dosta normalno neraspoloženi i pod dojmom situacije trenutno političke, ekonomičke i tako dalje, tako da je cijela ta ploča u stvari plod onoga što se dešavalo u zemlji koja se raspadala. Izme toga se i ploča zove Dum Dum. Stvari su nastale direktno pod uticajem onoga što se dešavalo. Pesme smo uglavnom radili Margita i ja i normalno Marko. Na probama je uvek neko donosio neku ideju, bilo tekstualnu, bilo muzičku, i onda smo razrađivali sve to zajedno. Stop!
krug? Je napravljena 1988. godine i u toj pesmi se govori o životnom putu koji svako mora da prođe da bi zaokružio svoj životni krug, znači da bi ispunio svoju misiju na ovom svetu i da bi prošao kroz sve teškoće i sve lepote života, ali svaki život je za sebe originalan i neponovljiv i o tome se govori pesma. Ovaj krug sam smislio, ovaj krug sam stvorio, ovaj krug sam razvio, vetar razuo. Vetar misli, vetar zna, sve to znamo i ti ja. On me voli, on me nosi, on me razvija. Zašto volim Letećni orgazam? Zbog toga što smo počeli zajedno 1980. godine i ranije se znamo, a i evidentno je da su oni jedna od najeticijenijih grupa koja je ikad postala ovde, kažem, Party Breakers. Znači, trenutno imamo grupe koje imitiraju njih i imamo grupe koje pokušavaju nešto drugačije da rade, a mislim od ovih mlađih. Ali vrlo malo ima ovih koji su baš originalni. Stvari čak ja i ne znam nikako je baš originalno. Da je mrka kapa, što se kaže. Ali dosta utiče od to što se tržište smanjilo. Znaš, ne može da se ode u Bosnu, ne može da se ode u Zagreb, ne može da se ode u Sloveniju. Znači, komunikacija među ljudima je presečena, tako da to ima odraza. Znači, postali smo provincije, ostali smo zatvoreni. Thank you.
ništa, želeo bih da kažem samo da je vreme promjena i da svako treba da nađe svoju ulogu u tome i da kažem svima da budu rastegljivi i tolerantni prema svojim bližnjima, a naročito prema onima koji nam nisu trenutno bližnji i da treba da se razumemo svi i da poručim svima da se menjaju što brže moguće, što bolje. Kažu da imamo još samo par godina za nas. Imali smo igračke i živjeli smo sve, sve one igre na sreću, one igre za ljude, što je smislio neko pred samo par godina za nas. Remember, mine's bigger than yours. Neke bezvezne stvari, neke bezvezne priče, što je smislio neko u samo par. Nisu dovoljne reči, samo obične reči, da me vrate u život. Nije dovoljan dodir, ni da znam da te imam. Još samo par godina za nas. Da li znaš kako želim da te nađem? Da li znam šta treba da znam? Voli me kako nikad nisi volela. Voli me onako kako nikad nisi volela. Među nama raste kao bol i grize sve pred našim očima.
stuff, bustle the sky.